Božja reč za danas se nalazi u Jevrejima poslanici u 12. poglavlju od 14. do 17. stiha. Jevrejima poslanica 12, 14 do 17. A volim da vidim kako se otvaraju Biblije, to je jedan divan trenutak, jer kad gledamo u našu Bibliju dok se čita Božja reč, onda dvostruku vrednost imamo. To je ono što čujemo i to je ono što gledamo u Bibliji, u Božoj reči. Dakle, Jevrejima 12, 14 do 17. Mir imajte i svetinju sa svima. Bez ovoga niko neće videti Gospoda. Gledajte da ko ne ostane bez blagodati Božje, da ne uzraste kakav koren gorčine i ne učini pakost i tim da se mnogi ne opogane. Da ne bude ko bludnik ili opoganjen kao Isav, koji je za jedno jelo dao prvenaštvo svoje. Jer znate da je i potom, kad šaše da primi blagoslov, odbačen, jer pokajanje ne nađe mesta ako ga i sa suzama tražaše. Da se pomolimo nad ovom Božjom rečju pre nego što počnemo da razmišljamo o njoj. Hvala ti, Gospode, za tvoju reč. Ti si je inspirisao i dao ljudskom oruđu koje je onda rukom svojom stavilo na papir. I to je danas pretočeno u tvoju svetu reč koju imamo u našim rukama, koju čitamo, nad kojom se molimo i o kojoj razmišljamo i donosimo naše odluke. Neka blagoslov tvoj bude sada dok budemo razmišljali o ovoj reči i neka Duh Sveti pokrene naš um da vidimo ono što si ti ovde napisao i da čujemo ono što ti ovde hoćeš da nam kažeš. Ovo te, Gospode, molimo u Isusovo ime. Amin. Reč o kojoj ja želim najviše da razmišljamo iz ovog teksta, a ići ćemo i kroz tekst, je kratka reč: gledajte. Na neki način, ono što je ovde napisano u ovom delu Jevrejima poslanice je u znaku te reči gledajte. Znači, autor, pisac, hoće da nam kaže šta? Ovo što ću ja sada vama da napišem i da vam kažem, pazite, gledajte. Ova reč gledajte nije poruka da se između mnogih drugih stvari odlučimo i za ovo, da nešto dodamo. Ako imate dobar automobil, ali ima nešto novo što možete da dodate, da nešto ide automatski gore, dole ili što god, onda vi to dodate da vaš auto bude bolji. Ne, ovde je reč o nečemu što ne može da se izostavi. Gledajte, ovde vrlo jaka reč, i ako gledate u neke druge prevode, recimo engleski prevod, kaže da treba da gledamo pažljivo, da ne propustimo ništa od onoga što nam se kaže. Gledajte. Da uzmemo jednu ilustraciju. Zamislite bračni par i sina tinejdžera koji je dovoljno odrastao da može da ostane sam u kući za sledeći vikend. Ali pre nego što mama i tata krenu, šta kažu svom sinu? Gledaj da pas bude nahranjen i da mačka bude obezbeđena sa svim što je potrebno. U toj reči roditeljskoj gledaj nije nešto što sin može da prihvati i da ne prihvati. Nešto što je onako dodato. Gledaj. I onda to nije dovoljno, a sin to sluša i onda otac ili majka kažu i gledaj da ne sakupljaš društvo u kući uveče. I ako ti se neko i pridruži, gledaj da ne pijete alkohol. I onda gledaj da ne koristite drogu. I gledaj da kad sve bude gotovo da ugasiš sva svetla u kući i gledaj da zaključaš ulazna vrata, da ne budu otvorena u toku noći.
gledaj, u stvari šta znači? Pazi, vodi računa. Sve ovo što ti kažemo je jako važno. I sin je to sve odslušao i nadamo se da je vodio računa o tome. Kome ovde pisac Jevrejima poslanice, ja naginjem da je to apostol Pavle i vi ako se slažete sa mnom, dobrodošli, ako se ne slažete, ipak je ovo napisao neko ko je inspirisan Duhom Božjim, bez dileme. Ovo je deo Biblije, ovo je inspirisana Božja reč, Jevrejima poslanica. Ja verujem da bi Biblija bila mnogo siromašnija da nema Jevrejima poslanice u njoj. Dakle, on piše hrišćanima koji su u to vreme bili, znate šta, jedno osrce, jedno malo ostrvo u okeanu. Ostrvo hrišćana, Božje dece, koji su prihvatili evanđelje Isusa kao spasitelja u okeanu paganizma, moralne pokvarenosti, idolopoklonstva i svega što je prisutno širom sveta. I sad vidite to malo ostrvo. Ako ne gledaju, ako ne paze, vrlo lako mogu da postanu šta? Deo okeana, da svi iz ostrva skoče u vodu i da plivaju u paganizmu. U trenutku kad je ova reč napisana, hrišćane je od paganizma delio samo jedna kratka generacija. Oni su vrlo lako mogli da se vrate na ono odakle su došli. Dakle, mnogo je lakše vratiti se na ono što je bilo nego ići napred. I zato pisac upotrebljava ovu reč gledajte. I počev još od 12. stiha u 12. poglavlju, sve do kraja ovog poglavlja je u ovom znaku gledajte, pazite. I idemo malo kroz ove reči i da počnemo od 15. jer je tu prva reč gledajte. Gledajte da ko ne ostane bez blagodati Božje. Suština blagodati Božje je šta? Evanđelje. Radosna vest o spasenju i pisac kaže gledajte da ne ostanete bez evanđelja, gledajte da ne ostanete bez Hrista, gledajte da ne ostanete bez spasitelja i bez radosne vesti o spasenju, gledajte, pazite, vodite računa o tome da ovo ne izgubite. Jer ako evanđelje ostavite, ako Hrista izgubite, onda ste zaista izgubljeni. Onda vam, ako su Jevreji u pitanju, onda vam ne vredi ni Tora, ni 10 zapovesti, ni sva pravila. Vi možete da se vratite na to, ali ako izgubite blagodat, ako ostanete bez blagodati, vi ćete biti izgubljeni. I to je i za nas važno danas. Gledajte, kako mi možemo da ostanemo bez Božje blagodati? Prvo, ja verujem da je ova knjiga puna Božje blagodati. Kako se mi postavljamo kad se iz nje čita? Kako se mi postavljamo kad slušamo? Da li gledamo? Da li pazimo na ono što je napisano? Ili ponekad kažemo ovako, da, ja sam bio, ja sam to slušao, da, to, on je o tome govorio, ali nisam baš mnogo ja u tome. Nisam ja baš mnogo uključen, nisam ja baš toliko zainteresovan za to što tu piše. I znate šta, ponekad se ponašamo da slušamo, ali da ne čujemo. Jel ima razlike? Jel može da se desi da slušamo, a da ne čujemo? Da li se može nekad dogoditi da jednostavno i nećemo da čujemo? Samo ti pričaj, ali ja ipak imam svoju teologiju, imam ja svoju doktrinu, znam ja u šta verujem, znam ja šta je važno, a šta nije važno. Ja mislim da se sećam jednom prilikom jednog dečaka, ja mislim da imao 7-8 godina, a majka mu daje savete, majka mu priča. A znate šta je on uradio? A on je ovako sad, ako zatvorim uši, ja ću početi da vičem. Stavio je, doslovno stavio je svoje ruke na uši i kaže, samo ti pričaj, a ja
neću da čujem. Ja verujem da je suština u ovome, gledajte da ne ostanete bez blagodati. Gledajte da ne odete od blagodati. Gledajte da ostavite blagodati, jer za tu grupu hrišćana u tom velikom paganističkom bezbožnom svetu evanđelje je bilo spas. I pisac kaže, gledajte pažljivo da ne ostanete bez blagodati. To je ovde, dakle, prva stvar. To ostati bez blagodati, to je prisutno i, recimo, na drugim mestima je jasno zapisano kako može da se ostane bez te blagodati. Mislim da je u drugoj poslanici Korinćanima, u 6. poglavlju, 1. stih, apostol Pavle kaže, molimo vas pak kao pomagači da ne primite uzalud blagodat Božju. Šta u stvari to znači? Blagodat Božja se objavljuje, blagodat Božja je tu, o njoj se piše. To je zlatna nit Biblije. Bez blagodati Božje Biblija bi bila knjiga istorije i moralnih pravila, svega toga, ali ne bi bilo ono što je spasonosno. I on kaže, apostol Pavle ovde, da ne bude blagodat Božja za vas uzalud. Ima je, postoji, a za tebe apsolutno nije imalo i nema nikakve vrednosti. Ali kad se vratimo na naš tekst, gledajte, idemo dalje, gledajte da ko ne ostane bez blagodati Božje, da ne uzraste kakav koren gorčine. I pazite sad, ovo je jako važna stvar. Znači, pisac kaže da gledamo, da pazimo da u nama ne uzraste kakav koren gorčine. Ideja o korenu je ozbiljna stvar, braćo i sestre. Ideja o korenu je ozbiljna stvar. Najčešće u korenu je odgovor na problem. I mi možemo da se ponašamo kao da smo u redu, ali uvek stoji jedno pitanje, šta ti je koren? A osoba kaže, evo, pogledaj me, vidi, pa na meni ništa ne fali. Ja sam potpuno u redu. Ali uvek postoji pitanje, šta je koren? Znate, u korenu, uglavnom i u prirodi je problem. Ako drvo ne rađa rod, gde je problem? Problem je u korenu. Ako drvo počinje da svoje listove spušta dole na temperaturi od 111, hvala starešini što je bio pozitivan, pa je najavio temperaturu od 40 i nešto, to je mnogo manje nego 111. A mi mučimo muku sa tri brojke, trocifrenim brojkama. A listovi se spuštaju i mi kažemo, pa ne znam šta da radim sad sa ovim listovima i sa ovim granama. A onaj koji je stručnjak za drvo kazaće, znate šta? Problem je verovatno u korenu. Problem je u korenu, braćo i sestre, i mi treba da postavimo pitanje šta je u našem korenu. Koren je, može da bude u fazi kad se razvija i kada se širi kroz zemlju. Ako koren nije pozitivan, što pre ga izvadite, to je lakše. Ako pustite da koren se dobro ukoreni, onda je jako teško vaditi to. Vrlo je komplikovano i može da bude u opasnosti celo drvo zbog toga što koren nije na vreme sređen. Pazi, gledaj na koren. Ako je koren simbol za greh, onda što je koren, odnosno greh, mlađi, lakše ga je rešiti se. Sve što je koren stariji i sve što je dublje pustio žile u zemlju tvoga života, sve je teže. Neki od vas će se potpuno složiti s tim iz svog ličnog iskustva. I ja vam o tome govorim. Pazi na koren. I kakav je to koren?
Kaže, to je koren gorčine. Pisac zna da ako jedan hrišćanin počne u svom životu da se ukorenjuje u čudnom nezadovoljstvu i gorčini, onda to može da bude problem za njegov duhovni život. Zanimljivo je da izraz koren u originalu se prevodi sa imenom za jednu biljku, a to je pelen. I zato se kaže koren gorčine, jer ako je nešto gorko, onda kad je u biljnom svetu, šta je to onda? Onda je to pelen. Pelen je sinonim i simbol za gorčinu. Pazi. Autor ove poslanice i ove ideje koren gorčine je dobio iz Starog Zaveta. Ako je Pavle, onda je to logično, jer on je odlično poznavao pet knjiga Mojsijevih. Je li tako? Odlično je poznavao. Ako je neko drugi, očigledno da je i on jako dobro poznavao Stari Zavet, Toru i Petoknjižje. I gde se nalazi taj stih? Taj stih se nalazi, dakle, u petoj knjizi Mojsijevoj, u 29. poglavlju. Pogledajte sada taj tekst koji je vrlo zanimljiv, peta knjiga Mojsijeva, pa onda tu imamo 29. poglavlje i to je trenutak kada pisac, autor ovog pete knjige Mojsijeve, Mojsije, pokušava da po poslednji put uspostavi prisni, tesni zavet sa izraelskim narodom u tom trenutku. Kao da je to poslednja šansa, kao da Mojsije više neće imati priliku da poziva narod, da poziva žene i decu, novu generaciju, generaciju koja treba da uđe u Hanan, da nasledi Hanan. I Mojsije pokušava da ih zadobije. I u 29. poglavlju čitamo od 12. stiha, što više stihova, to je bolje u ovom kontekstu, kaže da pristaneš na zavet Gospoda Boga svojega i na kletvu njegovu koju učini s tobom danas Gospod Bog tvoj. Izraelski narod u ovom trenutku, Mojsije kaže danas, sada, trebalo bi zavet da se napravi i zavet da se utvrdi i da ne odeš bez odluke, da gledaš, da te danas postavi sebi za narod i da ti on bude Bog, kao što ti je rekao i kao što se zakleo ocima tvojim, Avramu, Isaku i Jakovu. I ne s vama samima činim ovaj zavet i ovu kletvu, nego sa svakim koji danas stoji ovde s nama pred Gospodom Bogom našim. Gledajte kako Mojsije hoće da uključi svakoga koji u tom trenutku stoji na obali obećane Kanaanske. Sa svakim koji nije ovde danas sa nama, jer vi znate kako smo živeli u zemlji Misirskoj i kako smo prošli kroz narode kroz koje smo prošli. Sad podseća pisac na istoriju. I videli ste gadove njihove, idole njihove, od drveta i od kamena, i od srebra i od zlata, koji su kod njih. I onda 18. stih, vrhunac, koji je citiran, uzet u našem tekstu u Jevrejima poslanici. Neka ne bude među vama čoveka, ni žene, ni porodice, ni plemena, kojemu bi se srce odvratilo danas od Gospoda Boga našega da ide da služi bogovima onih naroda. Neka ne bude među vama korena na kom bi rastao šta? Otrov ili koja reč druga stoji? U mojoj Bibliji pelen. Taj tekst, ovu ideju o korenu gorčine je uzeo pisac Jevrejima poslanice. Pazite, gledajte da se u vama ne oformi i ne uzraste taj koren, gorki koren, koren gorčine, otrov ili pelen. Ovo je dakle vrlo ozbiljan tekst i tu nema diskusije. Koren gorčine je ono što ne mora da se vidi, ali što može da se zaključi. Mi možemo da budemo prilično dobro vaspitani, fini, uglađeni i da izbegnemo da
otvoreno pokažemo koren gorčine. Ali to je u korenu, braćo i sestre. To je dublje od našeg spoljašnjeg ponašanja. Gorčina može da se nosi, a da se brzo ne pokazuje. Koren gorčine. I to je nezadovoljstvo, i to je nesreća, i to je zlo, i to ne da mira onome ko treba da uđe u Hanan. I Mojsije na rastanku želi da se taj koren, taj pelen nikada ne rodi ni u jednome koji će ući u obećanu zemlju, u nebeski Hanan. I ja se vraćam na tekst naš i tu ćemo ostati do kraja. Dakle, Jevrejima poslanica, 12. poglavlje. Da ne uzraste kakav koren gorčine, drugi deo 15. stiha, i ne učini pakost i tim da se mnogi ne opogane. Koren gorčine stvara problem onima koji su oko nas. Ako u meni, kao članu moje porodice, naraste koren gorčine, znate ko će prvi imati problem sa tim pelenom? Sa tom gorkom biljkom. Oni koji su meni najbliži. I to je apsolutna istina. A pisac kaže, pazite, gledajte, vodite računa, nemojte da dopustite i zanemarite koren koji je počeo da se oformljuje u vašem životu. Kako se to dešava da odjedan put koren gorčine počne da se razvija? Kako to odjedan put počnemo da budemo gorki, otrovni, kao pelen? I onda se pitamo zašto se brak rasturio i propao? Zašto su deca ostala nesrećna i nezadovoljna? Na vama je da primenjujete. Ja ne bi bio fini ako bi počeo da to primenjujem u vašem životu, ali imam pravo da primenjujem u svom životu i sve je u znaku pazi, gledaj. I to gledaj jako pažljivo, nemoj da propustiš. Budi ozbiljan kad su ove stvari u pitanju. Ovaj deo 12. poglavlja je u stvari poruka hrišćanima da sazru pravilno i da sazru pozitivno i da sazru zadovoljavajuće. Pazi i gledaj koren gorčine. I onda pisac će da završi sa jednim imenom, neobičnim imenom, da bi pokazao u praksi kako izgleda kad koren gorčine počne da raste i da funkcioniše. Kad se poceni blagodat i ostane se bez blagodati, vrlo često kad ostanemo bez blagodati, onda postanemo suvi i kruti i vrlo dosledni tumači i činioci slova. I vrlo često ćete vidjeti ljude koji naglašavaju paragrafe, a u korenu im je, znate šta? Pelen. Pelen. U korenu im je pelen. Kakav paradoks. Zakon je i pravila, Tora i sve što je rečeno i zapisano, a pelen u srcu. I on uči i savjetuje i kritikuje, a otrov izbija iz njegovog karaktera, iz njegovog života. Ja nikad neću da zaboravim anketu koja je pokazala da najveći broj onih koji se rađaju u crkvi Adventista sedmoga dana i odlaze iz crkve su oni koji su u svojim roditeljima gledali dupli standard. Znate šta je dupli standard? To je ono kako mi govorimo kad smo u crkvi i kad propovedamo i kad učimo i kad odemo kući pa počnu da se ređaju dani, a onda je to jedan drugi standard. Mladi najviše zbog toga okreću leđa crkvi. A mi stariji kažemo, pa šta možemo, pa vole svet. To je,
To je epizodni problem. Osnovni problem je u korenu. I onda imamo sada tog čoveka koji se kaže da ne bude kao bludnik ili opoganjen kao Isav. Znate šta, Isav je jedan fenomen u Bibliji. Isav je fenomen u istoriji. Znate zbog čega? Zbog toga što za Isava kaže da je plakao i molio za pokajanje i za oproštenje i da nije dobio. Ovo je težak slučaj, zato što mi kažemo, kogod zažali u svom srcu za ono što je radio, dolazi Bogu, dolazi Hristu i dobit će oproštenje. Je li tako? Pa šta je to bilo sa tim Isavom? Jedan negativni fenomen. Čitao sam o tome kako su mnoge legende nastale u jevrejskoj kulturi upravo u vezi sa Isavom. Jedna od legendi kaže, pre nego što se Isav rodio i njegov brat Jakov i Isav su razgovarali. To je legenda, to nije stvarnost. Razgovarali su Jakov i Isav. Legenda jevrejska kaže. I sad, Jevreji ne mogu da se oslobode Isava jer je Isav isto ko? Pa on je isto njihov. Od koga je nastao Isav? Ajde malo. Pa da, to je Isav je Avramov unuk. Pa gledaj, pa to je od oca Avrama. I kaže, razgovaraju Jakov i Isav i Jakov mu kaže, znaš, ima dva sveta. Kad mi budemo došli napolje, suočit ćemo se sa dva sveta. Jedan je ovo zemaljski, jedi, pi, ženi se, podiži decu. A drugi svet je duhovni, božanski, nebeski. I onda Jakov kaže, ja sam se odlučio za ovaj drugi. A Isav, šta kaže Isav? Dobro, ako si se ti odlučio za nebeski, ja ću da se odlučim za koji? Ja ću da se odlučim za ovo zemaljski. I tu je problem. Jer u mojoj Bibliji kaže da je Isav bio opoganjen. To je moj prevod ovde, opoganjen. Je li ima neki drugi prevod? Je li ima neka druga reč? Jer opoganjen malo meni ne daje odgovor. Šta to znači opoganjen? Isav opoganjen. Ja koliko znam iz Biblije, o Isavu kao nemoralnom čoveku, nekom bludniku, baš nema puno teksta. O čemu se radi? U čemu je Isav ovde primer? Zašto je Isav ovde spomenut? U ovoj reči je ključ opoganjen. I zanimljivo je da u grčkom originalu postoji reč bebelos za Isava, za ovo opoganjen bebelos, i izgleda da je malo promašen. Bebelos znači, znate šta? Svetovan čovek. Isav nije bio duhovan čovek. Jednostavno, Isav je bio telesan čovek. I to je problem. Zato što se Isav u svom životu rukovodio ovim svetom i onim što je ovde i onim što je sada. Celi njegov život i sve njegove odluke su bile vezane za ovaj svet. Mi imamo dva izveštaja iz Starog Zaveta, iz prve knjige Mojsijeve, koji to odlično pokazuju. Prvi slučaj je bio koji? U 25. poglavlju je izveštaj o tome kako je Isav prodao svoje prvenaštvo. Prva Mojsijeva 25. Ja neću čitati sve te stihove, vi znate na pamet, 28. do 34. Isav je došao iz polja i bio je umoran i bio je gladan. I gledajte Isava kako se ponaša. Gledajte tog telesnog bebelos čoveka koji je umoran i koji je gladan i koji kaže svom bratu
daj mi jelo koje si pripremio. Pazite sad, gledajte dobro. Gledajte! A ovaj mu kaže, ajde ja ću da ti dam ovo što sam pripremio, ali ti meni da daš svoje prvenaštvo. I šta radi Isav? Kakvu odluku donosi Isav? Zanimljivo je. 32. Jakov mu reče, prodaj mi danas prvenaštvo svoje, ja ću da ti dam da jedeš. Gladan, umoran, žedan. Gledajte i Sava koji se ponaša ovozemaljski. I sve što on razmišlja i sve što gleda, to je na ovoj zemlji. I mi imamo danas i Sava u životu mnogih ljudi koji sede u crkvi, ali koji totalno telesno rezonuju i razmišljaju. Počnite da pričate s njima. Prva stvar će biti, znate šta? Ono što je na ovom svetu. Posao, plata, kuća, auto. Je li ima takvih adventista koji uglavnom svaku svoju priču počnu ovako? Jeste, ima. Orijentisani na svet i na ono što je na svetu. I sad, za Isava je jelo i voda biti ili ne biti. Jel' tako? Jel' tako piše? Neverovatno. I ima malo nelogičnosti. 32. stih kaže, ja sam se zadržao kod ovog stiha celi dan prošle sedmice. Razmišljam o tome. A Isav odgovori, evo hoću da umrem, pa šta će mi prvenaštvo? Pre svega da vas pitam nešto. Da Isav ovoga dana u ovom trenutku nije dobio da jede i da pije, da li bi umro? Ali telesni čovek, orijentisan na svet i na materijalne stvari, ovako razmišlja. Pa ne bi umro. Mogao bi on da bude gladan još jedan dan, još dva dana, još tri dana, pa da ne umre. Ne umiri se tako brzo od gladi, jel te? Kaže, ja ću da umrem, pa šta će mi prvenaštvo? Gledajte, on razmišlja, on vaga, prvenaštvo je božansko. Bog je dao blagoslove za prvenca, je li tako? Ali on božansko stavlja na stranu i jelo koje treba da pojede. Ako sad ne dobijem ono da jedem i da pijem, to je neverovatna filozofija ljudi ovog našeg vremena. I u Božjem narodu, među Božjom decom, ima Isava. Ja se samo molim Bogu da ne budem Isav i da se ne ponašam kao Isav. Ljudi me gledaju, ljudi me slušaju i stalno vide da ovaj čovek, bivši penzionisani pastor, samo priča o telesnim stvarima. Ako si u opasnosti da pričaš samo o telesnim stvarima, pa čak i subotom, ne možeš da se uzdržiš, gledaj da ne budeš ono što je bio Isav. Evo, hoću da umrem, pa šta će mi prvenaštvo? A Jakov reče, zakuni mi se danas, i on se zakle. Gledajte kako Isav funkcioniše, kako telesni čovek funkcioniše. Bebelos, svetovan, nezainteresovan. I kaže, prodade svoje prvenaštvo Jakovu. Ćao, doviđenja. Ja sam zamenio prvenaštvo, ja sam božansko i nebesko i blagoslove zamenio za tanjir. U mom prevodu kaže da je to bila leća, da je to bilo sočivo. Da li je bilo sočivo ili nije originalu, možda je nešto drugo, ali je bilo Isavovo. Isav je bio zainteresovan za jelo i piće i to sad. Ako sad ne dobijem, ja ću da umrem. Jakov dade Isavu hleba i skuhanoga leća i on se najede i napi, pa usta i otide. Doviđenja. Tako Isav nije mario za prvenaštvo svoje. To je ono što Biblija jasno kaže.
Uslediće drugi, malo teži moment u 27. pogledu, 25. 26. pa u 27. Sad više nije prvenaštvo u pitanju, on je završio sa prvenaštvom, on je prodao prvenaštvo, sad je u pitanju blagoslov. Sad odjedanput Isav dolazi kod oca i kaže, oče, blagoslovi me. A otac kaže, šta? Ja malo parafraziram. A otac kaže, a ko si ti? Oči Isakove su već otežale. Kaže, pa ja sam Isav, tvoj sin. I kaže, prvenac tvoj. Ma kakav prvenac? Pa ti si to, ti si to već raščistio, ti si prodao prvenaštvo. Kaže, ja sam prvenac tvoj. A Isav kaže, došao je jedan i odneo i blagoslov. A Isav počinje da plače i vrišti. I znate šta kaže? Oče, pa zar je moguće da ti imaš samo jedan blagoslov? A otac kaže, glavni blagoslov imam i on je otišao. Ti si svojom odlukom ostao ne samo bez prvenaštva, nego i bez glavnog blagoslova. I onda je Isav ipak bio uporan i onda je dobio neke reslove od blagoslova. Ali je Jakov dobio, znate šta? Da će upravljati i da će njegovo potomstvo upravljati i Savovim potomstvom. Isav je spomenut ovde u Jevrejima u 12. poglavlju kao najozbiljnija opomena. I Božja reč kaže, gledajte da ne budete telesni. Gledajte da ne prodajete prvenaštvo svoje za dobar ručak u jako finom restoranu. Ovaj jede u restoranu gde se prodaje brza hrana, a ovo kaže, ovaj ne, ovo ide u jedan od najboljih restorana i takav restoran nema u Sakramentu, ima u San Francisku. I sad mene opterećuje to što kaže ovde da je vrištao i kukao i da nije našao pokajanje. Kaže, jer znate da je i potom kad šćaše da primi blagoslov, to je u 27. poglavlju, druga epizoda, prva je prvenaštvo, drugo je blagoslov, biva odbačen jer pokajanje ne nađe mesta ako ga i sa suzama tražiše. Gledajte sad. Neko sa suzama traži pokajanje i nema pokajanja. Da li ima beznadežnih slučajeva? Izgleda da ima. I kakav greh treba da učini neko da bude beznadežni slučaj? Neki kažu, o, prekršio je sedmu zapovest. Strašno, nema pokajanja. Ali neko može da bude beznadežan slučaj zato što je odlučio da bude telesan do kraja svog života. I kakve propovedi, večere gospodnje, seminari, YouTube poruke najvećih govornika u adventističkom svetu i onih koji su u skladu sa administracijom i oni koji malo pa kontriraju administraciji. Ništa to ne vredi ako si telesan. Ništa to ne pomaže ako sam telesan. Pa samo telesan, pa šta je to? Pa svi smo ljudi od krvi i od mesa. Jesmo, ali je važno kakve odluke donosimo. Odluke kakve donosimo. Kakav je bio problem sa Isavom? Problem je bio u tome što u njegovim mislima, u njegovim planovima, u njegovim ciljevima je bio prisutan ovaj svet. Ovakvi prodaju prvenaštvo. Kad odbaciš nasledstvo, odbaciš večno i neprolazno. I odlučuješ se za vremenski i prolazno. Onaj
koji je odlučio da bude telesan i da telesno funkcioniše i da telesno razmišlja i da telesno radi i da telesne odluke donosi, pa njemu ne ostaje ništa od onog. Sve je ovde. Pokajanje ne nađe mesta. Mi znamo da grčka reč za pokajanje je metanoja, a što znači promena misli, promena uma. Isavov um se nije promenio, braćo i sestre, i on je ovde spomenut kao dokaz tog problema. Isavov um se nije mogao promeniti. Pazite, to ne znači da je Bog zatvorio opraštanje za Isava. Ja znam da će biti diskusije i da će neki naći neke stihove da, da mi dokažu nešto drugo. Ali mi treba da odvojimo Božje praštanje od čega? Od posljedica naših odluka. Bog će da nam oprosti greh, ali ćemo posljedice nositi celog našeg života. Isav je primer za to. Ja bih vas molio da ne odemo sa ovog mesta, a da ovo ne zakucamo do kraja. Ovde nije reč o tome da li mu je Bog oprostio ili nije, ali se Isav do kraja svoga života nije u svom umu promenio. On je do kraja ostao telesan. On je do kraja bio zainteresovan za jelo od sočiva. I to je najozbiljnija poruka za nas. Ovo je strašna činjenica da se neke odluke ne mogu promeniti. Neke odluke koje smo mi doneli moraju da ostanu. I ako ja ponovim te odluke, odluke ostaju. Odluke ostaju. Greh će nam biti oprošten, ali treba da budemo spremni da do kraja života nosimo posljedice odluka koje smo doneli. Složili se vi s tim ili ne, ali to je apsolutno tako. Neke odluke koje smo doneli u našem životu, a telesne su, ostaće do kraja života kao nešto što ne može da se promeni. Bog može da ti oprosti greh, ali odluke koje si doneo i ostale su iza tebe, ti si ih doneo. Na koji način Bog može da promeni odluke koje si ti doneo? Budi spreman da nosiš odluke koje ne mogu da se promene. Zato gledaj, ima stvari sa kojima ćemo morati da živimo do kraja našeg života. Isav nam je to dat kao primjer. Jer neke odluke kad se donesu ostaju, stoje. Možeš da plačeš, da vrištiš. Odluke su donešene i one ostaju. I mi možemo iz našeg ličnog iskustva dobro da se sećamo da u životu ima nekih definitivnosti, nekih konačnosti. Greh je ono što je u Božjim rukama, ali moja i tvoja telesnost i naše telesne odluke koje donosimo definitivne su i nama ostaje da sa njima živimo. Ako kao Isav uzmemo ovaj svet i fizičke, telesne vrednosti, sadašnja zadovoljstva, danas, a ne sutra, ovde, a ne gore, i ako zanemarimo nebesko i večno, Bog hoće i može da nam oprosti, ali nešto će se dogoditi što nikada ne može biti promenjeno. Neka Gospod nam pomogne da gledamo. Zato gledaj. Gledaj i nemoj da gledaš površno, nego gledaj jako detaljno i jako pažljivo. Neka nam Gospod u tome pomogne. Amin.